Pljušte uvrede. Lakić i Marijana u žestokom okršaju. Tvrdi da je bila pijana. Emisija Parovi kvarovi koju danas u Vili vodi Nikola Lakić vezana je za sinoćnu Paroviziju. Učesnici vode polemiku o nastupima svojih reality saboraca, a najviše o Marijani koja je sinoć nastupila pijana. Marijana se branila da pojedini u Vili žele da je ocrne i da ona nije bila pijana. Ovo što vi pojedinci hoćete da napravite da sam ja ovakva i onakva, zato što vam ne odgovaram. Zašto je Nikola Lakić posle seksa sa Izabelom u Tuš kabini izašao u peškiriću i prošetao vilom da pokaže da je imao seks, a ovde se polemiše da li sam ja popila jedno ili dva pića, rekla je Marijana. Draga moja Marijana, trebao sam ja nakon mog seksa sa devojkom koju sam voleo, možda sam trebao da do dana današnjeg ostanem u Tuš kabini i odmorim partiju kao ti sinoć. Što se tiče male Marijane, niko je nikada nije kritikovao i svi smo je voleli do trenutka kada se vratila i počela da se svađa sa svima po vili i iznosi mišljenje. Sinoć su bile dobronamerne kritike za njen nastup, rekao je Lakić.